Ćao drugari, dobrodošli na kanal Arena Esport u još jednu epizodu Kid Arene uz mene i Reymena. Dakle, da, pošto je ovo najkraća epizoda moguća od svih igara koje igramo ja i moje kolege, mislim da je najbolje da krenemo odmah i ne gubimo vreme. Stani. Ajde, Milane, samo prođi ovo sve. Ajde, stvarno, stvarno da ne pravimo prku tamo gdje je nema. Dobro, evo nas. Moramo da pređemo ovaj nivo gdje nam fali jedan. Znači, verujem da je negdje od pola. Verujem da je negdje od pola to što mi tražimo. Samo da pokupim jednog čisto da vidimo šta se dešava. Ok, ovo je treći. Sad ćemo da nastavimo dalje. Bravo. Stani, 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 stani. Loše sam skočio. Ali što je najgore od svega, stvarno nema veze sa tim. Sad ćemo da vidimo, trebalo bi uskoro da se nađemo u delu koji je bio onako najkonfuzniji. Dobro. Stani, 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 op, op, op. Znači nije ovdje, vjerovatno je u sljedećem delu. Mislim na ovaj ovdje deo sada. Šta sam pokupio? E pa znači... Čekaj. Mora da bude ovdje negdje, samo da izvalim D, brat.
Možda ovdje. Mi. Viš. Pa gdje može da bude, brate? Kako me nervira ovo, gdje je... Aha! Video sam. Video sam bre! Video sam bre, našao sam ga. Trtetere. Gourmandland. Ok, pokupili smo sve, uzeli smo i ovdje maksimalan broj poena, ovdje maksimalan broj poena. E, ajmo opet ovdje, znači imamo dosta ovih nivoa. Gdje kao, jao, i svaki put ja moram namestim frizuru, razumeš? Ajmo gore. Video sam te. Ali vidiš, ovo nije ono što sam ja mislio da jeste, brate. Ako sam glup! Odmah sam našao skriveni nivo. Brate, ovo nije bilo lagano ni malo. Baš ni malo, brate. Brate, šta radim ja? Sklizne mi palac odavde, brate. Yeah.
Ai. Ei. Ne sviđa mi se ovo kako je izgledalo, ali je dobro prošlo. Dobro. Dođi vamo, viršlice. Moguće da me ovako uradila viršla, vred? Jel moguće da me ovako uradila viršla, znaš da ne veru? Uf. Za malo da se pogubim, brat. Stani sada, da izbljenu vatru ovu. Ok, opet sam isto uradio. Šta ja radim, brate, ovdje? Stani. Brate. Ruke mi se oznojile, znaš, stres, brat. Stres, bre, brat. Sam propustio jedan, nisam i dalje. Odlično sam ovo uradio. Ne znam zašto pokušavam ovaj novčić da dohvatim kada me toliko maltretira. Dobro. I dalje nije propušten ni jedan, bre.
Dobro, dobro. Samo treba stanem sa ove strane da čekam pravi moment. Kada ono krene, ja skočim. Odlično sam ovo uradio. Boli me mozak od ovoga. Dokle više ova zve... Ajde, razbit ću te kao zvečku. Jako sam, brate, glupo napravio ovaj potez, ali sreća pa me vratio samo ovde. Sjajno, sjajno, Milane, probaj bez mozga malo da igraš. Bravo. Au, brate mili. Dobro. Stani. Moram da proverim. A, proveravaš ti, Milane. Molim te mi objasni. Dobro. Ajmo ponovo. Super, super si Milane ovo odradio, super nivo od tebe, bravo Milane. Ajmo, stani.
ne razumem možda najbolje ovaj nivo. Zamisli ti, brate, šta ja radim, brate. Zamisli čime se ja bavim ovde. I eto sad. Ja sam na vatru naskočio, sad sam naskočio na viljušku. Pa sam sve pokupio, ladno jesam. Zašto sam ja pomislio da je ovaj nivo, brate, od tri kuglice, a ne od svih ovih kuglica? Au, već vidim da će mi ovo biti posljednji nivo za danas, a? Nikad se neću popeti gore. E, znaš da za malo da se izvučem, mrt. Op, op. Ajmo gore. Kako ja nisam uspio da se popnem ovdje, to mene zanima. Čekaj, sigurno ima ovdje nešto.
Sigurno ima ovde nešto, ne bi mi dalo da se penjem uz brdo, brate. A Milane, ne vidiš ništa, brate. Džabe naočare, džabe sve. Al, znaš da bukvalno ne vidim ništa. Fokus, sve fokus u ovoj igrici, brate. Stvarno, samo prođi, uzmi ovog plavog i nastavi da igraš. Milane, mentolu, brate. Jeste, bravo, veliki plavi je tu, bravo. Zaobišli smo ga, pa ne moramo ni mi sve da prebijemo što vidimo, brate. Stani, stani, samo smireno. Stani. Treba mi fokus, te bra, ono, ne znam da li mi u životu trebao veći fokus nego za ovu igricu. Ajde, ajde.
Šta zar nisam pokupio dva plava velika, ne? Ajmo, ponovo. Uspeo sam drugi put sa nevjerovatnom lakoćom. I dalje nismo propustili ništa. A i dalje nismo propustili ništa, da, to sam rekao malo pre. Okej. Dobro, samo poene skupljamo, samo poene, trebaju mi... Treba mi još plavih. Malo je ova epizoda otišla predaleko, ali ja moram da završim ovaj nivo. Mnogo me nervira kad sam ovako mali, brate, sve mi je teško da uradim. Da, nikad neću moći sada da se popnem ovdje gore. Ha, moralo je ovako, nije moglo drugačije. Izvukao sam se, brate, kako sam se izvukao, ni ja sam ne znam. Ćao. Jel sam sve uzeo? Bravo. Kakva savršena epizoda. To bi bilo to, dragi moji, ljubim vas brat, mi se vidimo ponovo za koji dan u nekoj drugoj avanturi, a dok se ne budemo vidjeli, budite dobro, budite nasmijani,
volite nekoga i neko će voleti vas. Prijatan ostatak dana i doviđenja.